Misli, normalno, neću tu kurvu, bude li njenu reč rekao opet da prebijem. Nemiko, šta ja mogu da radim sad? Ništa da raskinemo. Evo, samo to možeš napraviti. Ti se slaži... Evo je, da izlazi! Da, ja ti došao sam... Izlazi! Da popučim, izlazi! Pitam, ti se slaži... Jer nemam snage! Oni pričaju... Da objašnjavam! Nemam snage! Evo, ja ti pitam. Evo, neću... Što mi malo pre... Ma ne znam šta da radim! Od nemoći! Od nemoći! Od nemoći! Od nemoći! A nemoš na silu, Majo! Neću na silu! Ona me ne vređa. Neću na silu, ostavi me na miru. Pitam te, što kad te boli? Ostavi me, majče. Pitam te. Ostavi me na miru, me ostavi. Ostavi me na miru. Na miru me ostavi, Božin. Ostavi me na miru. Ni straha, neću da se mirim. Ne mogu da pređem u dva dana ovo sve. Možda i nikad u životu, ostavi me na miru. Otvarajte da vam ja ne bi otvorio sovi. Glavu i vama i njoj. Pa si obećala pre pola sata da mu se neš obraća. Ti meni iskoristioš i namjerno radiš neke stvari, ti! Šta radim? Ti nije mu se... Ej, alo! Alo! Oći, šta mi možeš? Ajde, šta mi možeš? Ajde, šta mi možeš? Nemoj, šta mi možeš? Evo kurvo i? Ti si kurvetina, kurvetina koja se kara ovdje se ođenim. Ajde, dođi. Sad mi daj ruku. Sad ćeš ugovor da potpišeš. Pa nema, gdje ću te sad raditi? Ma van! Nikakve... Nema nazad u kuću! Pa ne mogu, pusti me par dana! Pa šta nakon čega? Nakon čega? Šta nakon čega? Nakon 32 monstruozna dana! Evo, stani, Bog te podragi! Stani! Stani! Stani, Bog te... Stani! Stani! Stani, napolje ćemo! Napolje ćemo! Napolje, nema meni ti fora. To pusti, to čači svome. Hoćeš napolje, da vidiš za koliko izađeš. A ja se smiriti neću. Večeras je neko da ode kući. Dođi, ajde, gubi se tamo. Ajde, gubi se tamo, daj od ti u tri p***aterine. Uzmi jaknu i tamo dimi. Neko bi te uzao za glavu i otvorio bi ti. Ajde, pa otvorio bi ova vrata svoje. Pa to bi ti, to bi ti. To bi ti! Jel znaš ti što bi, jel me vidiš facu, jel znaš šta si mi napravila par puta? I kakav sam badnjak i Božić imao? Znam koje sam reći! Jel znaš kako je moj ima radi tebe? Jel ti mjesec dana govorim da me slušaš? Jel ti govorim mjesec dana da me slušaš? Šta si napravila? Jednu stvar jesi me poslušala! I sjanjušla si se napolju tukla ko svinja. Jesam. Ste se tukli međusobno. Pa jesam. Jesam ja rekla da nismo. Stero bi te u sto p***ate, ne bi mi mogla prići nikada, nikada, ostavi me na miru, nije mi dobro. Zlomit ću je celu pa ću da izađem odavde tu drolju. Jedna stvar koju si učinila za mjesec dana. Da, što me grliš, ono znači na silu to radiš i sažaljenja, što? Kad jučer ja sam te... Pomoli ti za mene! Pa ja ti kažem ide u izolaciju, ti kažeš neću! Je to razlog, cijel dan si provio samo. Ti kažeš da ću popeći ti se na glavu. Cijel dan si provio samo, grlio si me sam ti terao da mi ne ubiš ovdje ovdje u nosić. Nije! Nije tako! Tri mjeseca me masakriraju ovdje, ti došla da mi j**iš mozak, da me ugnječiš kod cigara. Ti si meni, ja sam te gledala dok sam prvo tebi bila fair, isto tako! Ostavi me na miru! Si bio normalno doma? Ugasit ću ti cigaru u oko! Ajde, probaj. Šta sam ti večeras uradila? Bilo je previće. Molim te, stani! Molim te! Vodite me kući, tako da se dedi me kući, molim te! Češ me disvalifiku, želim se 50.000 euro... Ti hoćeš, ti prizivaš čaču. Ti razbijaš stakla, ti hoćeš da kući stalno govoriš, svaki dan... Ti dovodiš do toga! Ja te dovodim! Svojim poniženjima! Čime?